Misija, šetam i pričam uživo sa zelene pijace u Jagodini. Gde ću ja Lelu da nađem ako ne sredom i subotom na zelenoj pijaci? Međutim, nećemo sada o proizvodima, ovde puna tezga, još uvijek ima dosta robe. Lena, mi smo najavili područne seoske olimpijske igre i učešće naših ekipa iz nekoliko sela. Ali ono što ti znaš, pre svega, to su rezultati i rekla si da si zadovoljna rezultatima sela Dubok. Da, da, prošle subote i u Aleksincu održane su republičke seoske igre, znači na nivou Republike, i jedna od mesnih zajednica koja je učestvovala i predstavljala, znači mesna zajednica Duboka i predstavljala grad Jagodinu. Bilo je i drugih sela, mesna zajednica iz Lovaca, iz Dragoceta, Trnave, Majura, tako da je bio odziv solidan i rezultati postignuti na tom takmičenju su jako dobri što se tiče same mesne zajednice Duboka, a i samog grada Jagodine. Kako konkretno tvoja ekipa, ajde da pomenemo te rezultate, ti malo pre si rekli da i znaš sve. Ajde, dakle, druge ekipe ne znamo, ali tvoju Duboku znaš. Da, ove godine, kao i prošle, učestvovala je mesna zajednica Duboka sa ženskim i sa muškim ekipama, tako da su postignuti rezultati zadovoljavajući, odnosno s obzirom da je učestvovalo 10 gradova i preko 40 mesnih zajednica, mi smo prezadovoljni rezultatima, a to je recimo kod žena srebrna medalja u šahu, zatim srebrna medalja u krosu, bronzana medalja u stonom tenisu, srebrne medalje u rukometu, ajmo da vidimo, i pojedinačno, da ne zaboravim, Sara Đorđević je bila u višeboju srebrna. Što se tiče muškaraca, oni su bronzani u rukometu, srebrni u krosu, u višeboju su treći, Milijan Ilić je osvojio srebro u pojedinačnoj konkurenciji u višeboju i niz drugih četvrtih mesta, tako da baš je bilo uspešno. Ti kao kapitan zadovoljna si. Ja sam prezadovoljna. E sad, nešto da kažem o organizaciji. Grad Jagodina je se pobrinuo da zaista i vi odete tamo dobro i uniformisani, a normalno je da bude sve ono obezbeđeno oko odlaska, ono što bi trebalo da bude, i tako je i bilo. Kakva je organizacija bila u Aleksincu? Grad Jagodina je nama obezbedio, Jagodinski sportski savez, sve uslove za takmičenje, kao i svake godine i ove godine. Znači, imali smo obezbeđen doručak i izuzetan prevoz i saradnju sa ljudima koji su nas tamo vozili, kao i majice koje smo dobili, u kojima smo se tamo takmičili i predstavljali naši grad. Bili ste prepoznatljivi, je tako? Jesmo, boga mi, kao i svake godine, i brojni i prepoznatljivi. Što se tiče same organizacije u Aleksincu, ljudi su obezbedili izuzetne uslove za takmičenje, veći broj sportova je bio na jednom mestu, znači bilo je tu i sudija, i prostorija, i sportskih rekvizita, tako da organizacija, prave olimpijske seoske igre, jedan način da se ljudi još upoznaju, da se mladi druže, da komuniciraju, da se stiču nova prijateljstva za celi život, tako da je bilo i vreme nas je poslužilo, imali smo prelep dan, tako da mislim da ove godine baš bilo uspešno. Dela, hvala ti lepo, malo sam te ovdje deranžirao oko tvoje prodaje, ali dobro. Da je došao neki mušterija, ja bi sigurno prekinuo, pa bi ti nastavila kad ga uslužiš. Bilo je to Lela Obradović, koja je učestvovala zajedno sa svojim ekipom sela Duboka na područnim olimpijskim igrama u Aleksincu. Toliko za ovo jutro sa zelene pijace u Jagodini.